Dobar dan, danas ćemo menjati rajfešlus na ovom prasluku za lovce. I što je isto kao i uvek, moramo prvo skinuti ovaj rajfešlus. Idemo da ga oparamo. Ovako izgleda kad je otvoreno, vidite, postava ide na ovu stranu gde je patna i sada idemo da ušivamo. Idemo prvo gornju stranu. Znači kao i uvek sa rajfešlusima, rajfešlus malo zatežemo da nam se ne bi brzo kvario. Ne sme da bude isto ostan. Pošto su ove rajfešluci za torbe, mi možemo njega i skroz da razdvojimo jer nam je lakše za ušivanje, pa ćemo posle navući klizač. Sada ćemo ovaj za iverštak uraditi. E sada ćemo od ove strane spojiti postavu i materijal rajfešlus da se to poklapa. Sada ćemo ovo obraditi da nam bude pedantno. Sad kad smo obradili, sada ćemo da okrenemo i da rajfešlus klizač navučemo.
Evo vidite kako to izgleda. Sada ćemo ovaj višak ovde opet iseći da bismo ga ubacili u ovaj paspul ovamo. Ovde. Složiti sa ove strane. Moramo ovo otvoriti. Sada ćemo ovo ovde zatvoriti. Idemo da uradimo ovaj štep na tatni, ukrasni i pojačavajući. Da ne uhvatimo donju stranu. I sad nam je ostalo napred da zatvorimo lajsnu, ovo ovde vidite, ovo, da ispeglamo i to je to što se tiče džepa. Sečemo opet višak. Opet idemo od donje strane, odnosno od naličija. Jednu stranu paspula. I sada ćemo da zatvorimo i to je to. Evo našeg džepa ponovo u upotrebi. To bi bilo to. Pozdrav!